Svi željno očekujemo da saznamo kada će Dalila Dragović da se razvede od Dejana Dragovića. Njih dvoje su podneli pred sudom papire za razvod i stavili su svoj potpis. Međutim, brak, odnosno presuda razvoda, još uvijek nije donesena. Zašto se toliko odugovlači? Saznajemo od Aleksandre Nikolić, koja je, razgovarajući u Zadruzi 6 sa Nenadom Aleksićem Ša, otkrila detalje nepoznate javnosti. Naime, od Aleksandre Nikolić saznali smo da je Dalila Dragojević ta koja je stopirala razvod na neki određeni period. Kako zapravo taj dijalog glasio, Aleksi je istakla da je rekla podneti ovde zahtev, znam da su potpisali i što se tiče toga ja nisam razmišljala dok se nije poteglo to pitanje u Narod pita. Ja njemu verujem, vidim da me voli, znam da jedva čeka da se reši da ne bude u tom braku. Ne znam zašto je Dalila stopirala, znam da bi Dejan se razveo još sutra. Šta će se dalje desiti, saznajem, tek ostaje da vidimo.